Prateći serijal emisija Već pola veka teče bakarna reka, imali smo zadovoljstvo da uživamo i pričamo sa ljudima i uživamo njihovim pričama onih koji su se brinuli i borili sa crvenim metalom. To su bili interesantne i zanimljive priče iz prošlosti i sada na Rudnikov 50. rođendan nalazimo se u Milanovcu u dvorištu gospodina Desimira i Zvonara. To je čovek koji je bio vozač jednog od prva četiri kamiona marke Euklid, koji su 58. godine stigli u Rijeku. Ti kamioni su bili 30 tona. Desimira, čuli smo da je to bio doživljaj i da su se mnogi čudili, mnogi vas gledali i pratili dok ste vozili te sad već pod znacima navoda velika kamione, jer mi sad u Rudniku imamo mnogo, mnogo veće. Pa bih vas zamolila da krenete recimo sa pričom o tome kako je bilo pre toga, kako se išlo na taj put po kamione, kako ste vi uopšte doživeli ceo taj put, da li vas je bilo strah, da li ste bili ponosni s neke strane i tako. Evo, izvolite. Mi smo bili četiri vozača i rukovodioc poslovođa s nama je bio. Poslovođa je bio Mile Miloradović, a vozači smo bili ja, Desimir i Zvonar, Čika Pavle Jovanović iz Debelgluga, Žika Marijanović iz Kućeva i Josip Baljan iz Majdanpeka. Pošli smo uvečer vozom iz Debelgluga za Beograd i vozom cele noći do Rijeke. Ujutru smo stigli u Rijeku. Prespavali smo tamo. U stvari, ujutru smo stigli u Rijeku. Doručkovali smo, otišli doručkujemo i otišli smo na pristanište. Oni su bili već parkirani na pristanište u Rijeku i mi smo prišli kamionima tamo, a stražari su čuvali i bili su ljudi koji su sa kamionima došli da nas poučavaju, jer nismo znali, veliki kamion, ogromni, ne zna di da ulazi. A vi ste vozili pre toga šta? Ja pre toga sam vozio mala kola, putnička, razna kola sam vozio, ali ovaka kola nisam vidio. Otišli smo unutra, došao je taj čovek koji je vodio, rukovodio sta kola i nas upoznao tako tamo i sve ovde, komanda, ovo je to, sve to. I upalili smo mi i pošli smo da izlazimo iz Rijeke gore. Ne može se snađemo nikako, velika kola, jedan drugom, put je tesan, one kola velika, nemaš pregled nad kolima, teško da se zaobilaziš, muke. Pošli smo polako, išli smo svi u kolonu, jedan po jedan, jedan po jedan, i kad smo izašli uz Gorski kotok, gore, ne možda ide gore, tesno, sve to nekako, jedva smo išli, stigli do autoputa. Kad smo došli do autoputa, lakše je bilo, širok put, autoput ide kako hoće. I putovali smo, ne znam koliko, dva dana. Da, to je veliki kilometraž. Dva, tri dana smo putovali. Stigli smo u Beograd. Kad smo stigli u Beograd, parkirali ispred pred ovoga parka Marksa Engelsa se zvao onda. Park u centru Beograda. Kad smo izašli, narod na sve strane, koji su ovi ljudi? Ovi su Marksozi. Šta su ovi ljudi? I tako, tu smo došli, ceo Beogradu. Tu smo se odmorili 3-4 sata, 5 i produžili se za Majdanpek. Muk je ovamo, putem ovamo muke, tesan put, ima drugo, on je veliki. Kad smo stigli ispred Kućeva, ispred stene, kod Kaune tu, to beše stena neka, Boga mu ljubim, ne znaš i da gledaš. Da li na put, da li da gledaš gore, jer udari karoselja u stenu, kipa. Jedva smo prošli tu, jedva, dok smo izašli iz te stene kod Kaune dole.
Kad smo izašli iz Cetene, onda lakše je bilo do Majdanpeka, ali uvek je bilo teško. Nemaš pregled, nova kola, velika. To je bilo. Vi ste se plašali malo, ne? Pa jesam se plašao, jesam. Da li ste imali obuku tamo, mislim, u Rijeci ili negde? Nije. Su bili veći kamioni nego što ste vozili? Nismo, samo nam prikazali ovo je komanda, ovo je to, ovo. I ništa više. Kamioni su stigli u Majdanpek i prebacili smo na kop tamo gore. Putevi su bili pripremljeni jer su rudari nisu više radili u rudnik nego premeštenje gore na Porčinski kop. Da bi napravili puteve za bagere, da ulazi bager da može da radi. Među vreme stigle su juklidi, stigle su bušalice i pravili smo putovi za bušalice i bušalice su počeli da bušu, bager počeo da ulazi na svoje mesto, da utovar i kamioni su došli, utovarili rudu. Pa radilo se, normalno se radilo. Bunde dobili smo opremu, dobili smo pantalone fatirane, dobili smo bunde. Pa nismo, imali smo opremu dobro. Došla oprema s njima, nismo imali probleme s njima. Palilo se to preko zime, lepo, održavalo se to. Pa oni su radili dok je bilo je potrebno za njih. Jer oni su, kad se razvila se proizvodnja, mislim, potreba, onda su, bilo je potreba za veće kapacitete, veće kamione. Onda su dobili smo veće kamione, ovi smo već skartirani. Dotrajali, skartirali i razvio se posao, veći posao razvio i trebalo nam veći kamioni. Da, i koliko? Ovi su bili 30 tona, ovi i posle? Pa ovi su bili, koliko bi se, 100 tona, 80 tona. Pošto sam prebačen da vozim direktora u rudnik dole. Tu sam ga vozio. Opet direktor je bio? Bizjak. Da. Vozio sam ga, jedno tri godine sam ga vozio. I onda ide ovaj period sa ovim vašim radom u... Gde ste radili? Tu sam prošao na autobus, opet prebačen na autobus, vozio sam radnike na površinskim kopom. Tu sam vozio najviše, 25 godine sam vozio tu. I sam penzionista tako tu. I ovako sad kad biste gledali, šta vam je bilo ovako, koji deo vam je bio najbolji? Znači kamioni, pa recimo vožnje direktora i radnici. Pa najviše radnike. Najviše ste volili da vozite radnike. Jer smo malo odahnuli, otišli malo na more. Vozili smo radnike na more. Da, tad je bilo lepše vreme. Lepše vreme. I grad Majdanpek se podigao, gradio se stanova jedno drugo da bi se primali radnici. U toku izgradio se i primarno da bi mogla ruda da ne ide putem okolo, nego da ide kraćim putem direktno u drobilište, u primarno, iz drobilište ide trakom u filtražu dole. I filtraž jede pravo u vagone. Išli smo za Velenje, direktor je bio glavni i inženjeri, tri inženjera. Pravo za Velenje. Kad smo stigli u Velenje, grad, rudarsko mesto, lepo, grad. A on kaže, ovo je Majdanpek. Ovakav moj Majdanpek ima da bude. Ja se čudim, počeo da nas vodi po Velenje tamo. Ma to nije rudnik, to je raj. To je raj, to je toliko lepota, to je to sve to. Ne znam kako sada pričam o lepoti. Parkovi u gradu, to sve to lepo. Kaže, ovako moj Majdanpek ima da bude. On je volio Majdanpek više nego Sloveniju svoju. On je njegovo bilo svake subote, uzima njegovu ženu pod rukom, uzima od kraja do kraja Majdanpek, obiđa. Skroz obiđa. Završava tu taj pregled. Sutra dan telefonom. Zašto je to tamo?
javi predsjednik opštini. Zašto to tamo? Zašto to tamo? Zašto to tamo? Zašto to tamo? Sve križike, sve ima što čisti to. Zašto pek prlja? Zašto pek prlja? Zašto smrdi? Jedno drugo, sve to. To je pek bio, znaš, ovako. A ne, to ne možda prođe sada pored peka. Ajde nam malo pričajte sad kako ste dobili ovu medalju sa srebrnim vencem. Kao dobar radnik, eto. Orden rada. Orden rada, kao dobar radnik, ništa više. Pošten, dobar radnik. Tačno na vreme radio. Ni autobus ni ogrebo. Nisam imao havarija, nisam imao ni štete, nisam ništa. Dobar radnik sam bio, svi me volili. Mislim, Rudnik je napredovao dobro, proizvodnje su išli, dobro radio Rudnik i došao je onda posjeti Rudnik. Kad je došao tu, došao je u kasinu, držio govor jedno drugo, muzika, plek muzika, dočekala, svećano je bilo u Majdanpeku, to je bila ogromna masa, cela okolina došla. Zadovoljan kad vidio kako... Cela okolina došla u Majdanpeku, to je bilo doček, veliki doček njega. Posle smo otišli na kop, da obiđa kop, sve on se čudio, vidio sve lepo, ide Ruda, sve to. Kad smo naišli na bušenje tamo je bio jedan Amerikanac. Amerikanac bušio Rudu tamo. I on, mi smo stajali tu, on ga pita, šta radiš vamo namo, na američki. Poče da govori američki, poče da govori tu. Došla Jovanka došla, a bio i Žeželj tu. Žeželj je bio njegov pratilac, general Žeželj. Ona kaže Žeželju, Žeželj, reci Matuli da pođe, jer on ne zna da pođe odavde. On voli mašine. I tako Žeželj mu ispriča nešto, kaže mu nešto i on pošao. Čuli smo još jednu priču vozača koji je od, da kažem, svoje prevelike skromnosti hteo u jednom momentu da sakrije od nas ovaj jedan orden koji smo i prikazali tokom emisije. Znači, ovaj orden je samo jedan delić toga koji je on, eto, i zaslužio i svojim radom i svojim požrtvovanjem, pa bismo sa ovim ordenom i sa jednim velikim hvala Desimiru Zvonaru kao prvom vozaču i završili ovu jednu emisiju iz serije Već pola veka teče bakarna reka. Prijatno.